Ukoliko želite početi igrati na Meanwhile, obavezno stavite prijezve Malaz, danas će čitav dan biti nagrade Moneyup i RespectUp, dođite svi na server da se družimo. Obavezno prijezve Malaz i vidimo se. I Jestera, evo mi igramo opet na Meanwhile u ovoj epizodi, idemo se malo zajbavati sa Monsterom, znači da im napišem PJT, izlazi. Tu, evo veliki pozdrav za Ernada Malaza, za Erika Malaza, za Karla Vajta, za Richie Malaza. Evo, znači, Juan kaže da muža sadrži 75% bakra u sebi, ne znam da li je ovo istina, sad ćemo da vidimo, valjda će nam muža odgovoriti, ne znam, a jebale ih misli kad si zbagane, ne možeš posao raditi, možeš fiksali su tu. Znači, fiksali su sve bugove, evo sad, meni se čini večeras, jer sljedeći petak dolazi neki big update, nemam pojma da li je to veliki update, vidjet ćemo. Jenoj, jebijem vam, sve vam jebijem. Vidi ovo, jebo, majko, džaba snimu, et, vidiš. Voz. Op. Vodi vam, jebem li ti, voz. Biž odavdje. Eno, Paul Valder. James, kako da ja snimam sa tvojim monsterom kad su mi ga rtc, ahaha. Eto sad ja ne znam kako da ja snimam, stani da ga roknem, jebim li mu nanu mu, jebim, brka Malaz. Jebi ga brate, Genetlije, putulj. On je ID 6.5, je level 2, dobar. E, hajmo mi sad na taj konvoj, jarane mu. Sigurno se vozilo je, a jebujte. Imaš li TS? Da, aj uđi koga me to noc. Daj da ih porukam, jebim li ga mamu. Dole. Ja. Ideš na Rusiju. Gdje ćeš? Ajmo, dalje znači svi jaj. DM između mafija. Za jaj. Shut up. Čuj DM, hej, jarane moj. Lider. Spisak svih članova na javnom mjestu. Na... Stani jebijem li mu. Kakvo javno mjesto bila. Šta im radimo? Juj, ček. Lider, spisak svih članova, da vidimo ko nam je aktivan. Ovako, Sofield, Lemos Malaz, da vidimo kad je on ušao. Lemos, 16. ušao, znači njega izbacujemo, ali dok prvo ovog i drugog Juana. Stan. Ovako, koga on je? Lemos Malaz. Izbac člana Lemos. Ovako, id. Da vidim koji je ID. Gdje je otišao ono? Je li otišao? Jest, 6. Lider, ubac člana 6. Jesmo model. Institucija. E, moj Erik. Hvala, et brka znači. 118 igrača, malo prije je bilo 21 Malaz u pičku materinu. Da vidimo ima ruje i tu, šta je niđe nikog. Ja ne znam što se ovi Yamaguchi nešto kurče ovo ono, kad oni imaju sam zone ba. A ovam u domu
Najgori na server. Jebujete zona, men, nema ništa gluplje od zone, jebem li te. Uguzove, hodi vamo, hodi. Hodi da te silujemo. Gdje ćeš? Gdje ćeš? Jeste jaki. Gdje ćeš? Kod tvoje stari, šta ti je pa? E, neko me mjuvu na onom bogu. Team speak možda provjera. Jaba je bio sam i na promjer i na provjeri. Al ha jebi je prošao sam stvarno, nema više ništa obrisu VH. Jebaj ga, što će? A, rekao mu Peštalić, sad ćete unjailovat. Drugi put kad te budu unjailovali, nema unjaila. Šalim se, naravno da ima. Bismillahirrahmanirrahim. Jan puku ko vodenjak. Oja diglova, oja diglova. Po vodu, ha? Pohod. Samo sad piše sti. Malazija vlada grada. Ujebem li ti nanu? Vidi ga. U, jesmo ga. Op, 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 op. Rijeka, boss. Mrši ti, ba, štaš mi ti? Vidi ovi. Ne, a zna se ko je najjači u ovom gradu. Hehehe. Ja. Bižba, aj, ajmo se mi nahilovat. Kupi oružje. Pancir. P. Da vidim šta hoće. No. Te sikre, jebute, hljeb. Del bul. I del. Ukoji. A? Ne mogu sad, aj, kasnije. Ajmo izaći mi sad. Znači, imam 5K. Gledaj ovo, sine moj, koliko nas ima. Svi zona pored. Svi zona pored. Ajmo mi zonu sine zauzeti. Mrš dole. Ajmo mi na zonu, Roki. Tu. Dovuci auta. Dovuci auta. Ajmo mi dovući ovo, ovamo sve. Da li je ovo otvoreno? Ja nisam siguran. Nije. Ovo jest. Hop. A vidimo ovo. Ej ti. Boga probušene gume. Hop. Opa. Ugasi. Jebim li u nanu i jebim. Bićemo glavni, ba bićemo glavni. Lemi, de ovima setaj po level 5. E, Andrija, valjda ću te fiksat. Jebiš ga, brate. Men, Leo, Andrija. Voću u kurcu, bježi odavde. E, veliki pozdrav iza Lemija. Na šta ti je, ba, ne može nam niko ništa. Čuvaj gore. Čuvaj gore. Čuvaj gore, jebim li ti mati. Nemoj, nemoj. Fi. Fi. Ja čekam ovdje, to. E, traja, to bi bilo to od ovog nekog vida, sine. Znači, rokamo se.
I zajebavamo se 24 kroz 7 dođite, svi na minvaj, neko ruka snajperom. Eto, uživajte u videu. Aj, čao.